Ljubo Perišić iz Trbušana, čije je domaćinstvo u tovnom govedarstvu i ovčarstvu, jesenas je sa ozimim strninama, pšenicom i tritikalom zasejao oko 6 hektara, bezmalo duplo manje nego jesen 2022. kada je pšenicu posejao na nekih 11 hektara. Kako kaže ovaj domaćin, čija kuća godišnje utovi do 60 bikova i koji gaji stado Virtemberga od 70 ovaca, niska tržišna cena pšenice je uticala da smanji površine sa ovom cenjenom žitaricom. U magacinima na lageru Perišići još uvek imaju do 6 vagona pšenice, koja će svi su izgledi završiti kao stočna hrana na njihovoj farmi. Uprkos svemu, naš sagovornik je zadovoljan stanjem jesena zasejanih useva. Kako kaže, pšenica posejana u optimalnom roku, kao je ona iz kasnije decembarske setve, dobro izgleda i lepo napreduje. Seju se i hlebne i stočne sorte pšenice? Pa seje se, što nam se kaže, seju se, eto tako, nešto po navici, nešto po nuždi, nešto zbog moranja, ne bije ni seje ove godine u toj meri, jer znate kakava godina bila, imao sam skoro 10 hektara pšenice, nije se ništa realizovalo finansijski, sve će vjerovatno proći kroz stoku, ali zbog plodoreda samog, zbog kukuruzne zlatice, znamo situacija kakva je, idemo na tu soluciju, eto što nam se kaže, da ne bude, da ne radi se ništa, da se odmara zemlja, ali kakva je cena pšenice, šta se događa, možda je bolje bilo i da se odmori zemlja u trenutku malo, ali eto, tako je kako je, mi trudimo se da se to odradi, pa sad vidjet ćemo sve, ništa ne može da se isplanira unaprijed. Ništa do žetve, prvo sad što sleduje, to je prihrana pšenice. Da. E, i prihrana, i to je sad igranka, što nam se kaže, veliko ulaganje. Cene se znamo da nisu, što nam se kaže, za nas nešto zanimljive, povelike su. Trebalo bi u dva navrata da se vrši prihrana, negde krajem februara i kasnije pred klas. Kažete, više nema računice u gajanju pšenice? Pa kako će da bude računica? Pretprošla godina sam je naplatio 41 dinar i 80 para, a sad je trenutno negde oko 20-22 dinara, mislim da je apsurd je govoriti o ekonomskoj računici. Sad, druga je stvar što je pšenica strateška namirnica, pa kaže, seljak kaže da posejem pšenice da ne bude gladi u kući, ali sad velike su površine zaseju, pa onda ne treba sve za kuću, a da bi plasirao na tržište, ekonomski je totalni minus. Jesenas je pšenica na teritoriji Moravičkog okruga posejena na približno 9.000 hektara, što je, kako kaže agronom Čačanske poljoprivredne službe Milan Damljanović, na nivou višegodišnjeg proseka. Ozimi i usevi su u odličnom stanju, a na ratarima je, savjetuje Damljanović, da se pripreme za prihranu pšenice, koju treba obaviti od polovine februara meseca. Ove godine smo imali idealne praktične uslove za setvu. Setva je obavljena na vreme. Usevi su ušli u zimski period u dobrom stanju. Jaki usevi, svi su jaki usevi na terenu. Trenutno nema nikakvih oštećenja na usevima, ni problema, ali bih ovim putem hteo da upozorim poljoprivredne proizvođače da zbog relativno visokih temperatura pšenica vegetira, znači, sav ovaj period i praktično troši izuzetno mnogo azota iz površinskog sloja zemljišta. Tako da će od polovine februara pa do kraja februara biti idealno vreme i neophodno da se izvrši prihrana tih useva. Mi uglavnom preporučujemo na našem ovde terenu da se za to koristi kan i oni proizvođači koji nisu radili analize zemljišta i koji nisu dobili pismene preporuke tačne, mogu da koriste neke orijentacione količine azotnih đubriva između 100 i 200 kg po hektaru. Uvek je bolje uraditi 2/3, znači, đubriva u prvoj prihrani, a posle nekih, recimo, 2 do 3 nedelje obići parcele, videti otprilike kakvo je stanje, pa onda ili po celoj parceli rasporediti onu 1/3 ili je rasporediti samo na onim delovima parcele gde se vidi da usevi zaostaju u porastu.
Damljanović savjetuje proizvođače da obiđu svoje parcele sa ozimim usevima i da, gde registruju povećan broj aktivnih rupa poljskih glodara, blagovremeno reaguju da bi izbegli štete koje mogu naneti poljski miševi. Inače, suzbijanje se vrši na osnovu praga štetnosti koji iznosi između 10 i 50 nastanjenih aktivnih rupa po hektaru.